I veliki pozdrav svima ljudi, kao što ste mogli zaključiti po naslovu ovog klipa, danas ćemo da isprobavamo nove slatkiše koje su mi stigli iz Japana. Kao što možete primetiti, ova kutija je baš ogromna, ima baš puno zanimljivih stvari, odnosno vidjet ćemo da li su zanimljive, kakvog su ukusa i slično. I ovdje piše box from, ovo je sitno, jako ne znam koliko se vidi, u pitanju je Box from Japan, tako se zove ta kompanija. Poslali su mi ovo, rekli su mi da probam, da vidimo šta ima tu zanimljivo. Moram priznati da je baš ima dosta tih slatkiša unutar ove kutije. Inače, kada otvorite samu kutiju, ona je puna i unutar dobijete prvo ovako ovaj neki papirić, sad je jako svetlo ovdje, svi samo tu kao piše neka poruka dobrodošlice, piše kao da ukoliko slikate neku sliku da stavite hashtag box from Japan i imate ovdje linkove za neke te njihove za kupovine i nešto slično tome, ja ću to sve naravno ostaviti dole u deskripciji da sad vi ovdje ne čiljete, a ja pošto dosta sitno. Također sve ovo ovdje, sva ta gomila tih djevolija dođe vam u ovakvoj ovoj providnoj nekoj foliji i također tu dobijete ovako nešto, sad ću ja probati to da isfokusiram, samo da vidimo koje mi je dugme za fokus, evo ovako. Tu vam piše da ukoliko, samo da vratimo fokus, ovako sam dobro. Tu vam piše da ukoliko želite da naručite jednu ovakvu kutiju puno tih slatkiša, ukoliko iskoristite kod BFJRAMEN, mislim pauzirajte sliku pa ćete vidjeti ono kad sam fokusirao, dobit ćete popust od $3 na kupovinu, što je onako dosta zanimljivo, opet 300 nešto dinara nije za bacanje, možete kupiti neki sok ili nešto tamo dok jedete slatkiše da pijete. Da vidim ja samo, hvala se dobro vidim, sve samo da ne dužim puno, ovdje ima dosta zanimljivih stvari, ima i slatkog i slanog, naravno kao i uvek, ja neću puno toga jesti, pošto hoću da snimim sve i da isprobamo sve, davat ćemo ocene kao i uvek, tako da probat ćemo prvo što znam neke zanimljivije stvari, ajde krenut ćemo od ovoga, ovo je nešto slatko, barem bi trebalo da bude slatko, kao neki, nadam se da se vidi, trebalo bi da se vidi, kao neka gumena bombona ili šta je, sad ćemo da vidimo, sad vidim ja, pravo kako se, ali je dobar fokus, kako se to čudo otvara, u pitanju je nešto ovako, to je kao gumena bombona, karamela ona, ali koliko mogu da primetim, miriše na Coca-Cola. Da, gumena bombona u pitanju. Dosta treba da se sažmaće, sve samo nije loše. Nije loše, ima tog još dosta, tako da to ću ostaviti, tako da za ovo će ocena biti neka, ajde recimo sedmica. Ne znam, ovdje mi ne piše sve na tom japanskom, kineskom, šta je već, ali daću mu neku sedmicu, ja ću ovo što sam probao stavljati ovdje pored na krevet. Dalje imamo ove štapiće koje ste imali, čini mi se prilike da vidite prošlog puta, samo da udarimo, ove sa ovim belim nekim parahom, šta već, to sam već ja, tako da znam otprilike kakvog je ukusa, tako da to neću sada da otvaram, ostavit ću, možda ću dati nekom, ne znam koju sam ocenu dao onda, ali dat ću sad otprilike neku šesticu, pošto mislim da znamo otprilike kakvog je ukusa, tako da to nećemo
Sada da načinjamo, da vidimo šta tu ima još. Tu ima još, na primjer, ovo nešto. U stvari nećemo ovo, ovo je slano. Ovo je slano, probat ćemo prvo ovo. Malo. Nadam se da se vidi. To su neki keksići. To su neki keksići, odavde ne mogu da osjetim miris. Da, neki su keksići u pitanju koji izgledaju ovako, ništa specijalno. Ajde, udarit ćemo fokus na to. Tako nekako. Nešto posebno namirišlo. Ovo uopšte nije ništa posebno. Čak šta više, nije tako lepo. Popit ću malo vode. Pa ne znam, dat ćemo neku trojku, ovo nije nikakvo. Ovo valjda kad pijete čaj ili kafu, pa to ono, uz to se valjda, ne znam, ali ovako samo meni se ne sviđa nešto pretrano. Radi lepo. Valjda radi. Ok, idemo dalje. Da vidimo šta ima dalje, šta je ovo. Šta je ovo? Ovdje nešto ima slika neka. Pokazuje mi kao neku limunadu. A ja ne znam, sad to mi treba da napravimo neki sok od ovoga. Sad ćemo da vidimo. Dobiju se ovako ova dva neka džavolija. Ja sad ne znam da se to jede. Ja nisam siguran da li ovo treba da se jede. Ovo bi valjda trebalo da bude kao neka žvaka. Ja ne znam tamo. Čekaj da nađem nešto. Da pljunem. Ovo bi trebalo valjda da bude kao neka žvaka. Zapravo i nije loša ukusa, samo ne znam kako sam onaj prvi video uspio da progutam. Pošto mislio sam da je zapravo neka bombona, a ovdje prikazuje da... Neku limunadu, da li se to nešto meša? Ko zna šta ja radim, kad sve to piše, ja ništa ne razumijem. Tako da dat ćemo ovoj žvakiš, tako da je neku šesticu, na primjer. Ok, idemo dalje. E, ovo je sigurno neka. Da, ovo ćemo ostaviti za kasnije, pošto će mi trebati voda. Ok, ovo. Ovo je dalje neki puding ili nešto. Nisam siguran, dolazi u ovoj nekoj kutici. Da, miriše na pudin. Izjeda kao pudin. Da. Baš zanimljivo. Gledaj. Nisam ovo te. Gledaj kolika kutija, gledaj unutra šta ima. Alo bre.
Jer sam ja mislio da će biti puno kada ono... Šta je ovo? Jer ovo mi je isteklo rok trajanja, 2017. Ne miriše. Kao neki, evo. Da, ovo je kao neki, neka vrsta euro krema. Tako da. Daćemo ovo. A kako mi je malo ovo ne vidim. Daćemo neku, pa ne znam, 6. Ali čudno mi je jako, gled koliko ima, a koliko je lopuki. Ovo je jako glupo da veće. Ništa, to ćemo dati neku 6. Idemo dalje. Dalje ovo nešto. A ovo nešto, ovo su neke bombone. A sunce jako, ne vidi se ništa. Vidi se valjda. I još što štucam sad. Ovo su dali neke bombone. Aha, treba ovo i otvoriti. A valjda ćemo uspjeti. What the fuck? Tako, evo. Konačno sam otvorio. I... nešto mi ne miriše, nešto posebno. Šta je ovo, majko? A, bombone neke. Neke bombone koje su dosta fino upakovane. Nadam se da se vidi. Ajde da probamo bombonu. Prvi put sad dobijemo bombonu. O, fuck. Ostoji sam papir na bomboni, sve se ulepilo. Pa i ne miriše nešto pretjerano lijepo. Dobro, izgleda da ćemo više pojesti papira, sva je blakava bombona. A dobro. Ovo je tvrdo. Ovo definitivno treba dugo da se sisa, tako da to nećemo sada da pojedemo do kraja, sve samo nisu loše bombone. Daćemo neku jaku šesticu, onako nije loše. Sad morao bi da pojedem do kraja da vidim zapravo kakvog je ukusa, ali na prvi pogled ne trebuje uopšte loše, ajde da popijem malo vode da mi ubije sad. Da bi umili sad ovaj ukus koliko toliko. Okej, da vidimo šta imamo tu dalje. E, ovo mi se sviđa, ovo je kao neki... kao neki marshmallow, one kao spužlaste bombone, one neki dimni pokus. Tako nas to izjeda, nadam se da ste vidjeli. E, više jedno. Kao spužlaste jako, tako da mislim da otprilike znam šta je ovo i kako je ukusa. Mana. Sad ćemo da vidimo. Ovo bi miriše dobro jako. Ovo su kao one bombone za Chubby Bunny Challenge, one gumene. Spužile ste kako već se zove, ne znam ja. Ali dobro, ajde, ovo ćemo pojesti, ovo nije veliko. Mm-hmm.
to... Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny? Chubby Bunny. Eto, uspio sam čak da uradim i Chubby Bunny challenge. Ovome ćemo dati... Dat ćemo neku osmicu, ovo je dobro. Ovo je stvarno dosta dobro. Okej. Već sam pun, ali šta da se radi? Idemo dalje, šta je ovo? Fokus, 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 na koje strane, ovako nešto, ne znam šta je. Polu prazno je. What the fuck? Unutra dobijete ovako nešto. Kao neka bombonica ili šta je već. Ne mi je fokus na ovu. Ne vidi se koliko je malo, bukvalno jako je malo. I tu je valjda neka bombonica. U obliku zvezde. Nadam se da se vidi. Miriše na čokoladu. O. Polomiti zube. Da, definitivno. Jedna neka čokolada, neki Nesquik, nešto na tome vuče. Daćemo neku osmicu. Nije loše, malo je tvrdo na početku, ali kasnije bude dosta dobro. Ok, da vidimo dalje, da vidimo dalje, imamo opet neke žele bombone, izgledi tako nešto, a sad ćemo mi da vidimo i kako su one ukuse, šta je ovo malo? What the fuck? Ovo izgleda jedna ogromna. Žele bombona koje je trebalo verovatno da ima neki oblik, ali se sve to izdeformisalo, lepo miriše. Uzet ćemo malo. Da probamo. To bi trebalo da ima oblik lava, ali ne liči baš na lava. Sve samo ovo je kao neki ukus, koliko mogu da vidim. Ali po ukusu bih rekao neka borovnica, nešto, tako da sve samo nije lošeg ukusa, dat ćemo neku osmicu, ajde, žele bombone, sve žele bombone su koliko toliko lijepe, tako da ono. E sad, ovo je jedna cool stvar koja mi se mnogo svidjela, ovo je kao neki fotoaparat, a ovo mi se najviše svidjela od svega, fokus ide... Ovako, sad ću ja prvo da ovo otvorim, pa da vam pokažem van ove kutije, odnosno van ove kese kako se izgleda. Ja nisam siguran, ali mislim da je to bilo i kod nas da se kupi nešto slično kada sam ja bio manji. To izgleda otprilike ovako, i ovdje piše, samo da vidimo, ovo se povuče. Samo da vidim da skontam. Uglavnom vi kada to stiskate, onda treba da vam ispadaju bombone. Treba da funkcioniše kao fotoaparat. Valjda sam i ja nisam siguran. Kako se sad to... tačno koristi. Sad ćemo da vidimo. Ajde dok ja
ja ovo naprobam. Ovdje ima nešto da se vuče, valjda. Može da se gurne. Aha, ovdje se, ovo se nešto skine. I onda šta onda? Hajde da probam. Brr. Da, trebalo bi da se, kako vi ovo stisnete, skontam poro samo što je ovo kartonsko. Kako ovo stisnete, ovo se povuče u stranu i tu treba da vam ispadne bombona, ali ovo je toliko mekano da sam ja sve to polovio. Uglavnom treba, da, polomio sam definitivno. Sve samo odavde treba da vam ispadaju bombonice ove. Tu su, tako da ja ću uzeti ovako polomiću to sve i gledajući samo bombonice, čisto da vidimo kakvog su ono buku sajde više. Treba 20. Ovo mi više cool. Uzeti sam neku zelenu. Ovo jede. Da. Vidim muva, majke. Ovo je dosta dobro. Ovo je stvarno dosta dobro, samo mi je žao što nisam uspio ovo da uradim kako treba da taj fotoaparat radi, osviđa mi se ideja, tako da daćemo neku devetku, s obzirom da su i bombone dosta dobrog ukusa. Šta je ovo? Ovo je kao neka čokoladica, koji se ovako okrenemo, kao neki KitKat, nešto slično tome. Da. Nisam ni mislio da čitav, sve se istopilo. Ali ajde, valjda ćemo uspjeti. Da, čokolada. Šta ja znam, mogla biti bolje, ali ajde, lijepa je. Daćemo neku sedmicu, osmicu, kako god da se zove. Bukvalno ovdje mi jedno, ne znam kako se zove, sve sam na tim kineskim ispisano. E šta nam je ostalo? Ostalo nam je ovo nešto što se pravi neki sok izgleda. Ovo to ćemo ostaviti za kraj. I ostale su ovo nešto ogromno. Aj to ćemo prvo, neke bombone ili šta. Kako izgleda? Ovaj klip će trajati pola sata, koliko sam krenuo. Jebi ga kad ovdje ima puno više stvari. Ovo se nešto, ovo se izgleda, ljudi moji, nešto pravi, dobio sam neke prahove, neke tri praha, plavi, crveni i naravno, jednu kašicu. Tako da to ću ostaviti sa strane za sada. Šta kaže ovdje? Sve
mislim ovo nešto treba da se kuva. Treba da se kuva pa da se stavi ovaj šablon i onda dobijete kao te neke bombone. Koje imaju oblik ovde neke patke medvedića nekog nešto. Samo eto, žao mi je to što sad ne mogu da vam pokažem, ali verovatno je veoma interesantan proces pravljenja. Tako da tu ne mogu dati neku ocenu. I ovo je nešto zadnje koje je verovatno neka limonada. Ovo da sklonim ovako, meni s kolena već me bolu i noge. Kako se sad i šta se sada sa ovim radi? Ovo izgleda ovako. I tu nešto piše. Evo ovde, viš korac. Evo je tu. Nešto se ubode, pa se to meša, pa se nešto drma. To nešto pisketa. Pa ćemo da vidimo kad mi to otvorimo. Šta je ovo? Šećerna vuna, da li su realni da su to zapakovali? Ovo je kiselo. Ovo je toliko kiselo. Ajde, uzet ću još jedna. Ovo ću... Ovo ću vratiti. Vratit ću ovo pakovanje. Ovo je jako dobro ukusa, samo što je kiselo. Ovo ću ostaviti za neki challenge da mi ostane. U FIFA nešto ako budemo radili, ali... Ovo je neverovatno. Ovo mi ćemo dati. Jeste mi se ovo... I ovo je sad povodeći, ajde još malo da popijem vode, eto ukratko. Ukratko, snimam već pola sata. To bilo to, eto. Mogli ste vidjeti da je ovde sad bilo stvarno mnogo više tih nekih zanimljivih stvari, odnosno puno više tih slatkiša. Tako da ono, sve za kupovinu i za to sve imat ćete dole u opisu. Zahvalio bi se još jedna kompanija koja mi je poslala ovo. Žao mi kao što rekao što ovo nećemo, što nemam sad vremena ovo. Mislim, moram pogledati kako se ovo pravi, pa možda čak i ubacim naknadno. Ako ne ubacim, izvinite. Tako da to bi ukratko bilo to. Nadam se da ste uživali. Ukoliko ste zadali neki like, share i comment. I mi se vidimo u nekom narednih klipova i do tada. Adios.